Ti neki zelenaši, majore, im dugo glavu. Ovo nije za MUP, čoveče. Ovo je za nas, obični ljudi, da nama pomogu. Neću da radim za Murija. Hteli smo da vas pozovemo na Dan mladosti. Idemo. Ne, molim te, ponašaj se pristojno, kućni studenti. Pristojnost je bre opijum za narod. Da ti kažem kreni, onda kreni. Razumeš, te kažem ti bez veze, sigurno. Zdravo, ti normalno, brate, da zamiš pare od zelenaša.